Dobro jutro Srbije, dobro jutro poštovani gledalci. Još jednom od nas, sa nama u studiju je Zorana Mihajlović, ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture. Dobro jutro i dobrodošli u naš jutarnji program. Evo ministarka, ono što je negde najaktuelnije u ovom trenutku, boravak na istočnom kraku, izmešten je bio kabinet. Zašto je to važno i koliko je značajno da ste se baš nalazili u tom trenutku tada? Šta to znači izmešten prvog kabineta? Pa ne, verovatno je postala navika. Pa tako smo bili u Grdeljici, tako smo radili sa istočnim krakom. Mora da se ide na teren, moramo da budemo sa ljudima, pogotovo kad dođe negde kraj projekta. Dakle, Grdelica je bila kraj istočnog kraka, odnosno južnog kraka koridora 10 i nekako kad je kraj, onda sve ono što ne valja počne da izlazi u određenom projektu. Predugo se gradio koridor 10 i to je bio razlog što smo tamo bili sa izvođačima. Kad kaže se izmešten kabinet, to znači pomoćnici ministra, ministar, dakle direktori preduzeća, svi smo bili tamo. Znači, stari namještaj iz kabineta nema. Ma nema, kakvi, ne treba vam to. Znači, u kontejneru, onom građevinskom, tu smo svi radimo i čini mi se da smo i tekako pomogli i da je Grdelica otvorena na vreme. Koja je boja šlema bila? Roze, uvek roze. Sad je sako šlem, samo ako će, nema smisla baš da dođe za šlema. Ali tako isto i za istočni krak, zato što je toliko malo ostalo da se završi na istočnom kraku. Naravno, teško. To što je ostalo jeste teško. Iz tog razloga smo i bili. To sve izgleda fenomenalno kad pogledamo ceo istočni krak koji je preko 80 km dugačak, ali postoji nekoliko tačaka koje su zaista teške i to je bio razlog što smo bili tamo. I verujem da građevinski radovi će biti potpuno gotovi kraj avgusta, kraj septembra, početak oktobra, puštanje. I da konačno iza nas ostavimo taj koridor 10, da smo ga završili i da radimo druge stvari. Ja sam prekjuče došao iz Grčke. To je stvarno preleteti od granice ovaj... Praktično kao ptica preletiš, samo kad se setiš puta kroz Grdelicu. Ljudi pišu, da vam kažem nešto, ne samo vi, kogod je prošao. Ja sam recimo kad sam bila na istočnom kraku, išli smo jedan dan u Vranje i onda smo išli Grdelicom. I prvi put sam prošla Grdelicom kao putnik. Dakle, ne više ono kao ministarka, pa sad gledam i razgovaram, nego kao putnik. To stvarno izgleda fenomenalno. I drugo, to zaista skraćuje vreme. I treće, kroz Grdelicu je prošlo 1 milion automobila od kad smo pustili Grdelicu. I to znači da taj saobraćaj zaista iz Bugarske, Rumunije i svih onih drugih zemalja ide preko Srbije. Imali šta važnije od toga? Duplo više nego prošle godine, ali tako? Jeste, samo za prošli vikend smo imali na koridorima, dakle na koridoru 10 i na 11. ono malo parče od Ljiga do Preljine, 730.000 vozila, 331 milion prihod od putarine. To je za nas važno. To se kada pita da za putarinu kom, je li to nama ide ili ide... To ide, pa to je, kad kažemo nama, to je normalno država, odnosno Putevi Srbije. Oni imaju nalog, dakle, da od toga isključivo i samo održavaju autoput, dakle, koridor 10 i koridor 11, i treba nam taj novac upravo da bi putevi bili bolje kvalitete. Jer činjenica je da se nešto nije baš mnogo prethodnih 20-30 godina ulagalo u pute. Pa nije, ali sad recite mi, rekli smo taj deo koji je fantastičan stvarno, deo od Čačka. A kad će biti ono povezani drugi delovi? Znači, 18. avgusta svečano otvaramo, dakle, bit će to gotovo već negde između 10. i 12. avgusta. Svečano otvaramo od Obrenovca do Ljiga, odnosno do Čačka, jer Ljig, Čačak je već pušten autoput, a sada imamo od Obrenovac. Znači, Obrenovac, Ub, Lajkovac, Ljig, Čačak, to je 103 km punog, lepog autoputa. A šta je sa ovim delom, dakle, priče o Obrenovcu? Kako sad ima? Pa ići će se, znači, kao Obrenovcu, bit će napravljena petlja sada za ulazak direktno na autoput. Ono što je također... Da se izvegne, dakle, Barić i ono... Jeste, ali ono što je jako važno, mi ćemo već u decembru, sredinom decembra, imati gotov Surčin-Obrenovac. Ne, to je taj bitno, taj bitno. Dakle, i taj deo jeste važan, jer ćemo praktično onda imati 120 km autoputa i ulaziti, znači, znači, Beograđani će iz ovog dela, iz Zemuna, čak i starog dela grada, ići prema aerodromu, pa na Surčin, a to je fantastično. I to nije sve. Mi počinjemo da radimo, potpisujemo sad za nekoliko dana ugovor za deonicu Novi Beograd, Surčin iz Vojvođanske ulice. To će se početi, radovi će početi sledeće godine, potrebno je godinu i po dana da bi bili završeni. To znači mi ćemo praktično za dve godine imati bukvalno od Beograda, dakle od Novog Beograda, da dođemo do Čačka, autoput. Ali evo, ministarka, imali ste sastanke sa izvođačima, sa financijerima, sa okruzima, opštinama i tako dalje. I stalno pričamo koliko je važna infrastruktura za Srbiju, ali negde se možda ne spominje zašto je to toliko važno. Šta to povezuje? Povezuje grada, zašto je to važno kada dolaze drugi? Jedino što, znate, prvo kad s jedne strane dolazi investitor, on pita samo dve stvari. Dakle, kakav je priključak na infrastrukturu, mogu li ja da se priključim na autoput, ima li tu negde železnice i tako dalje. Sa druge strane, za građane je važno, to je mogućnost da se povezuje, to je
mogućnost da se otvaraju nove fabrike. Duž koridora zaista jeste otvoreno preko 100, bilo fabrika, bilo pogona. Za nas koridor 10 znači izlaz u sveta. Recite mi, kako je odnos ovih malih gradova koji su izmešteni do autobusa? Pa mislim, šta je stvar? Znači, naravno, neko će reći, super su vam autoputevi, a gde su vam ove mali seoski putevi, regionalni i lokalni? Mi ulažemo u sve. Dakle, predsednik Srbije razgovara sa okruzima, vlada Srbije ide takođe u te okruge, razgovaramo bukvalno sa svakim mestom, sa svakim... Nije bitno da li je to klasifikovano kao selo ili kao grad. Dakle, naše, ukoliko lokalna samuprava ne može i nema novca, da pomognemo i da recimo rehabilitujemo, rekonstruišemo, da nešto što nije asfaltirano ima i toga, asfaltiramo i da ljude povežemo. Što se oni više i brže povezuju, oni će ostajati tu. Dakle, neće i odlaziti iz Srbije, odnosno odlaziti iz manjih mesta u veća. I to je u stvari naš osnovni zadatak. Mislim da bez infrastrukture nema životnog standarda. Nema priče o nekom razvoju i o životnom standardu boljem ukoliko vi ljudima ne obezbedite osnovnu stvar. To je put, komunalna infrastruktura, ta takozvana energetska i saobraćena. Recimo da su malo ostali izmešteni ovi gradovi, recimo, kako krenete od Grdelice dole prema Vranju, ništa. I da li sam bio fasciniran putem, lepoto njegovom, uopšte nisam primetio gradove koje su s desne i s leste. Pa dobro, ali bolje je da vam nije kuća pored autoputa, mislim. O tome smo i vodili računa, ali smo takođe vodili jako računa. Dakle, sve što se radilo kod autoputeva i kod juga i kod istoka sada, dakle, mi smo sve druge puteve, te lokalne ili ta manja mesta koja treba da se negde priključe na autoput, mi smo te puteve posebno uredili i održavali i održavamo, uložit ćemo preko 50 miliona evra iz kredita IBRD-a samo za te puteve mesta koje su pored praktično samo koridore. Tako da mislim da su tu građani zadovoljni. Čuli smo, eto, 18. augusta svečano otvaranje. Jeste, Obrenovac Ljig, odnosno Obrenovac Čačak. Dobro, a šta se otvara u decembru? Imali smo i neke najave za decembru? Pa u decembru, dakle, prvo imamo u augustu, 18. august, otvaranje, dakle, Obrenovac Čačak, to je koridor 11. Mislim da je to mnogo važno zbog bezbednosti. Dakle, time zaobilazimo Ibarsku magistralu. Da. Ne zovemo je bez veze magistralom smrti. Dakle, to je ozbiljan problem za bezbednost u saobraćaju i mislim da je to najvažnije. Nekako mi se čini da, znate, koridor 10 nam je važan za region i da imamo tranzitni saobraćaj, a koridor 11 nam je važan za Srbiju, za građane Srbije. Oni najviše koriste Ibarsku magistralu. To su mene neki rekli, čoveče, koridor, a ja idem stalno kada je Ibarsku magistralu. E, sada će moći lepo da zaobiđe i da bude na modernom autoputu. Dakle, to je jedna stvar. Kraj septembra, početak oktobra, otvaranje istočnog kraka koridora 10. U decembru otvaranje deonice te Surčin-Obrenovac, dakle, da još dodajemo nekih 17 km na taj koridor. Kako ono proračuno, koliko će se recimo stizati Beograd iz Zlatibora, zaista to 2,5 sata, ako se kaže, treba? Pa jeste, mislim, moram, naravno, ja i ovom prilikom pozivam sve da poštuju saobraćajne propise. Dakle, mislim da je to jako važno, mislim da nam se dešavaju neke stvari u saobraćaju, u bezbednosti saobraćaja, gde ljudi jednostavno, nije kriv put, znači, nije krivo vozilo, čini mi se da mi moramo da shvatimo... Posebno sada leto, žurim da stigne na vreme, deca kaže, ajmo tata kreći, krenemo u ponoć, hoće da budu tata, hoću more. Jeste, ali nismo brži od života, zaista je to tako. Kao što ja često govorim i za pružne prelaze, niste brži od voza. Dakle, pogledajte taj znak, šta to je, što je to minut da obratite pažnje. Što kaže, bolje zakasniti 5 minuta nego milion godina. Tako je. Sljedeću je rinka. Ali sad će biti smanjeno čekanje sigurno na graničnim prelazima. Pa ja se nadam, mi imamo kao država jedan problem. Nije to samo leti, mi imamo i zimi leti problem zadržavanja na granicama. Poseban problem imamo sa zemljama koje su članice Evropske unije. Znate kako, Srbija je poslednjih nekoliko godina krenula da radi autoputeve. Tih 300 km autoputeva dovelo je do toga da saobraćaj sa koridora 4, koji je direktno konkurenta našem, dakle srpskom koridoru 10, da taj saobraćaj polako sada se vrati preko Srbije. Mi smo, znači, 2014. imali... A koridor 4, kada smo gledala, to je Bugarska Rumunija. E sada, iako je duži, dakle, u putevima je duži 120 km, u železnici je duži 260 km. Nekada, dok Srbija nije počela da radi autoput, odnosno dok nije otvarala deonice na koridoru 10, oni su išli Bugarska Rumunija. I tako su dolazili gde god su hteli. Onda smo mi krenuli da završavamo naše deonice na koridoru 10 i saobraćaj je počeo se vraćati. Znači, sa 34 miliona automobila, koliko smo imali 2014. mi smo prošle godine imali 58 miliona automobila. Dakle, očekujemo ove godine 60 miliona. I onda se u isto vreme desilo da sa tim zemljama, moram da priznam, imamo i najviše problema na granici, da naše vozovi stoje po 15, 17, 18 sati. Je li imali tu loše namere ili... Pa ja se nadam uvek da nema, ali je činjenica da mi nismo... Znate, uvek kažu, vi niste članice
članica Evropske unije, pa zbog toga su kod nas kontrole mnogo duže i tako dalje, ali mislim da bi to moralo da bude kraće i to je razlog zašto sam razgovarala i sa bugarskim ministrom, to je razlog zašto je država Srbija. Kako je protekao taj sastanak? Pa protekao je tako da ćemo vidjeti da napravimo jednu posebnu kolonu za srpske i bugarske građane, zato što pogledajte, to je Gradinje. Dakle, to je granični prelaz sa Bugarskom, koji je jako opterećen sa, pre svega, turskim, bilo prevoznicima, bilo putničkim automobilima, a ljudi odlaze ili rade, ljudi iz Dimitrovgrada, na primjer, rade u Bugarskoj, ljudi iz Bugarske, bugarske turiste su prvi na spisku turista u Srbiji, dakle, oni dolaze non-stop od Pirota pa nadalje, čekaju po nekoliko sati i uspeli smo da napravimo dogovor sa ministrom da pokušamo da napravimo jedan poseban ulaz samo za srpske i bugarske građane da mogu jednostavnije. Dakle, je već takva komunikacija, naravno. A sad recite, jel se udar očekuje tek sad turistički, ovaj, smo tu spremni? Juli, avgust, to je otprilike. Od 20. Sad ovi koji se nisu odlučili na vreme da odu, sad idu. Sad će biti ludi. Recite, kako sa granicama sa Hrvatskom, kako tamo stojimo? Pa dobro, tu smo na Batrovcima. Pa da vam kažem nešto, i Batrovci, ali i Horgoš, prvo to su dva najopterećenija granična prelaza. Postoje neki manji granični prelazi gde mi stalno upućujemo ljude da idu na te manje granične prelaze. Činjenica jeste da, i to jeste zakrčeno, da se duplo rade kontrole, dakle i sa hrvatske i sa srpske strane, pa vi imate i carinu i fitosanitarni i sve živo što srpska strana pregleda, pa pregleda hrvatska, pa isto tako i mađarska. Mi sad radimo jedan novi projekat da pokušamo da napravimo jedno mesto, dakle jedno mesto kontrole sa Bugarskom, jedno mesto sa Rumunijom, jedno mesto sa Mađarskom i sa Hrvatskom, da zajednički iskontrolišemo kamion, autobus ili putničko vozilo. Da ne ide iz ruke u ruku, ko štafeta izađe. Proširili smo Batrovce, napravili smo još jednu traku, napravili smo nove prolaze, radimo ove godine Horgoš, sledeće godine ćemo s Bugarskom proširiti. Znači, nije problem uopšte više u novcu, u fizičkoj infrastrukturi. Samo spremnosti da se sprovede, da. Da, u nefizičkim barijerama. 2019. u stvari godina predstavlja neku prekretnicu za infrastrukturu u Srbiji. Ja mislim da da. Ja zaista mislim da mi završavamo jedan deo projekata, da počinjemo nove. Nikad Srbija nije gradila toliko autoputeva koliko počinje ove i sledeće godine. Mi smo počeli Preljina Požega, vi ste pitali za Zlatibor, znači ok, mi završavamo do Čačka. Počeli smo već radove na Preljina Požega deonici, to je ozbiljna deonica, uglavnom veći deo deonice predstavljaju tuneli. Za 2,5 godine treba da bude gotova. Onda od Požega idemo jedan deo ka Crnoj Gori, drugi deo ka Bosni i Hercegovini. Znači, to je jedan autoput koji smo suštinski krenuli. Sremska Rača, Kuzmin, autoput sa Bosnom, takođe konekcija, potpuno spremno, napravljeni kampovi, čekamo izvođača da počne radove. Dakle, može da počne sledeće nedelje ili sredinom avgusta. Moravski koridor, usvojili smo zakon, čekamo sada da vladina komisija napravi kriterijum i da tražimo strateškog partnera. Mislim da je to možda, pored koridora 10, najvažniji koridor za nas. Povezuje praktično centralnu Srbiju. Nekako nismo u razgovoru, nismo pomenuli granicu sa Crnom Gorom. Ona će biti, ona se već radi kao jedna. Mi, što se tiče granice sa Crnom Gorom, mi već pravimo jedan punkt koji će biti jedno mesto gde ćemo zajednički kontrolisati. I nije problem sa zemljama koje još uvek nisu članice Evropske unije. Nekako mi se čini da ćemo lakše tu naći. Ne, da nego, da, onako, jedna jeste, druga nije, da. Da, onda tu ima dosta problema i verujem zaista, onako, bez obzira da se niko ne naljuti, da postoji, naravno, razmišljanje svih zemalja vezano za konkurentnost koridora. Mi smo prosto postali sada, mi hoćemo da budemo ta nezaobilazna ruta i zato je nama najviše stalo da nema gužvi na granicama, odnosno da ljudi što pre prolaze srpske granice, jer to za nas znači da će ići više preko naše teritorije, ostajati tu, odlaziti možda turistički, stajati negde, trošiti novac, sve to važno. Nema više ono kao ono nekada, mi smo nekada guckaju, oni kradu. Nema, ne. Mi smo jedna, da vam kažem, ja mislim da je to još jedan... Ali mislim da je to još jedan od vrlo važnih razloga zašto isto se opredeljuju da idu preko Srbije, pa čak i kada čekaju. To je ta sigurnost, dakle, prolaza koridorom. Dakle, jednostavno, sigurnost u smislu da ne može da vam se desi kad stanete negde da ćete imati te takozvane razbojnike koji se ponegde, boga mi, u nekim drugim državama pojavljaju. A reci da je u Bugarskoj i dalje to kao što je bilo nekada. Jeste i o tome razgovarali? O tome naši često pričaju da ne smeju da zanoće na autoputu. Zato kažem, znači, zato se ljudi i između ostalog i opredeljuju često za Srbiju, jer je Srbija sigurna u tom smislu, to je i najvažnije. Dalje ostaje ono granica sa Bosnom i Crnom Gorom sa legitimacijama, ali tako? Da, sa Bosnom, između ostalog, ovaj most Ljubovija Bratunac, tu ćemo isto imati jedan punkt gde ćemo se kontrolisati, znači neće biti dve. I sa Makedonijom takođe, Tabanovci, dakle,
to, čini mi se, funkcioniše. Mi ćemo za godinu dana imati jedan zajednički granični prelaz gde ćemo jednostavno moći da komuniciramo. Ovde ćemo, Boga mi, mislim, još poraditi sa ovim zemljama, ali negde mislim ako smo uporni da ćemo uspeti, da ljudima obezbedimo, da ne čekaju. Znate, autobusi neka čekaju po 10 sati, to je nedopustivo. Ja sam sad imao prijatelje koji su došli u nedelju, su više 4,5 sata su čekali. Mislim, izgubiti je toliko, 4,5 sata to možda... Znate, mala deca, mislim, to sve ne smije se. Puno su pričale dve vlade, mi smo imali sastanak sa mađarskom vladom, posebno su predeljeni ministri iz mađarske vlade da na tome radimo, tako da mislim da ćemo možda za naredni godinu dana, da ćemo sledeće godine tu na granicama imati bolju situaciju. Što se Srbije tiče, mi hoćemo sve da učinimo što može. Pojavile su se u portalima, naravno, neke vesti da su se pojavile pukotine na putovima. Šta se dešava s tim? Vi ste rekli da čekate izveštaj, stručne, šta se tu desilo? Pukotine jesu, neko je to nazvao rupama, nisu rupe. Jeste, par pukotine se pojavilo u Grdeličkoj klisuri. To naravno ne sme da se dešava. Sačekat ćemo da vidimo ko je tačno odgovoran za tako nešto, pre svega šta je izvođač radio. Ali znate kako, ja stvarno znam u Grdelici svaki metar i znam i svakog izvođača i nisam baš spremna da optužim izvođača koji je radio najteže stvari u Grdelici. To je recimo integral iz Republike Srpske za 2-3 pukotine na deonici koja jeste najteža i koja na kraju krajeva ide o trošku izvođača. Jer kad se deonica pusti, onda ona narednih godina, odnosno dve godine, se gleda sve šta se dešava na deonici i svi izvođači koji su radili na toj deonici su dužni, dakle, bilo šta da se pomeri da popravljaju. Tako da ne mislim da je to nešto strašno. Uvek će biti kritičara. Mislim da je mnogo važnije da je to sve završeno, da mi imamo 300 km puteva. Za mene je to broj jedan. Ali su nervirano? Pa, kako vam kažem, više nekako mi se čini da ljudima uvek zanimljivije da kažu, jao, evo, evo, sada, neće biti užas jedan. Da, to je u ljudskoj prirodi, ja mislim. A u stvari, svi ti i koji kritikuju i tekako koriste Grdeličku klisuru i treba da koriste i treba da imamo te autoputeve, a naravno, treba da se zna i ko je zašto odgovoran. A šta je ovako neke procene, je li to zbog zemljišta ili zbog lošeg rada, ne znate još? Pa ne znam, vidjet ćemo. Da vam kažem nešto. Moje mišljenje je inače da kad se završi, ja sam to najavila nekoliko puta i ostajem pri tome, da kad pustimo istočni krak, nalog ministarstva će biti, mi ćemo predeliti novac u budžetu za narednu godinu, da se uradi jedna ozbiljna analiza izgradnje koridora 10. Jer ja mislim da mi zaista svi treba da naučimo iz te izgradnje mnogo. Mislim da je predugo trajalo, mislim da je bilo puno problema, mislim da su osnovne, bazične stvari koje se rade u jednoj izgradnji, a to jesu i istražni radovi, i geološki radovi, i razni projekti. Izvođač na kraju radi po projektu koji je dobio. On, mislim, ne može da... Postoje tu i razni nadzori. Puno se kompanije tu vrzmalo silne godine. Mislim da treba napraviti analizu da se stvari ne bi ponovile. Naravno, ta analiza treba da posluži i za neke druge organe, ukoliko bude bilo. A ako je napravite, kad saberete se, koji su izvođači najbolji bili? Pa, recimo, kad gledamo Grdeličku... Ne, da vam kažem nešto. Mi smo, recimo, sa 2014. godine čak sa nekim stranim izvođačima raskidali ugovore. Dakle, raskidali smo zbog toga što nisu poštovali rokove, nisu radili. Mi sad imamo i na istočnom kraku problem, na primjer, sa grčkim aktorom. Raskidali smo, bili na 10, na Srpska kuća Levosoje sa bugarskom kompanijom Trace. Prvo, koridor 10 se gradio finansiranjem Svetske banke, IBRD, Evropske investicione banke. Radilo se na tenderima i po pravilima tih banaka. Dakle, ništa nije Srbija u tom smislu određivala. Strane kompanije, činjenica, to je bilo mnogo davno, su dobijale poslove, uzimale su naše kompanije. Umeđu vremenu, u onom periodu, znate, od 2000 i neke godine, uništen je srpski građevinski sektor, ali zaista uništen. I onda te naše kompanije, koliko koja je mogla da funkcioniše i da radi, jeste. I tako su stvari nadalje išle. I mislim da, ono što ja mislim da je bio problem, uzimani su krediti, nije bilo projekata, nisu bile završene eksproprijacije. Kad vi nemate spremno sve za tog izvođača, on vam odmah da takozvani odštetni nalog, odmah traži novac za to jer mu nije spremna deonica i tako dalje. To su stvari koje se više ne dešavaju. Dakle, sve novo što Srbija počinje, počinje tako što je pre toga sve spremila. Dakle, sve. Od eksproprijacije, projekata, svih mogućih komisija koje su to pregledali, rekle može da se radi. A kakvi su razgovori sa ljudima koji neće, ne da svoju zemlju? Pa to su uglavnom razgovori između izvođača, recimo, ili investitora, oni razgovaraju. Ali nije, da vam kažem, ljudi... Jel kalkulišu tada malo... Naravno da kalkulišu. Da vam kažem, nije problem u našim ljudima
koji žive u tim manjim selima, gde je jedna kuća, dve kuće, tri kuće, gde on vidi i želeo bi da dobije više. I to je sve u redu. Normalno, ljudski. Imamo mi problem sa nekim drugim, znate, koji znaju, na primjer, da će negde doći, proći koridor, pa onda pokupuju zemlju, pa onda posle toga traže silne pare. To su oni drugi, takozvani tajkuni. A kako se snima ove tajfune, što kaže? Tajfune. A kako se, kod je prošao tajfun, gde oni prođu? A kako se snima boritelj? Pa, znaju se cene, zna se tačno poreska uprava odredi kolike su cene i znaju se tu neke stvari, postoje neke druge institucije koje s time bave, ali hoću da kažem, oni su problem. Nije problem seljak koji za svoju kuću i okućnicu prosto teško mi da ode iz svoje kuće u kojoj je proživeo ceo život, a s druge strane hoće malo više novca. Recimo, su zadovoljni onim zaštitom zvučnom? Vidio sam da su stvarno postavljene. Svuda smo stavili, ima delova gde još uvek to nije završeno, bit će u toku ove godine i to je najvažnije. To se odnosi na Beograd, recimo, i delu Beograda smo sad počeli da stavljamo to i to će biti svuda na svim autoputima, to je broj jedan. Dakle, koliko god to je nama neka delovalo što to stavlja, to je jako, jako važno. Ali nevjerojatno kad kažu posadit ćemo drveće, znači za 30 godina kad poraste bit će zvučna. Biće potpuno zvučna izolacija. Evo i Reli Vosač, Dušan Borković je prvi izvoza. Kako je to, Vanja Dovičić je isto tako učestvovao, kako je to izgledalo? Pa mi smo to prvi put napravili u Gradilici, ali tada je delovala Gradilica još nesređena. Ovo na istočnom kraku je bilo sjajno. On je, do duše, ja sam ga pitala koliko bi ti vozio ovde stvarno. Je li ovako bio razgovor sa njim? Da, da, jeste sve vreme ovako bilo. Šta je rekao? Ne, kaže on, ne smijem da kažem. Zbog drugih ljudi. Ne, ne, zbog policije da ga ne znam. Ne smijem, kaže, da kažem, ali rado ću jednom to uradim kad nema nikoga. Bilo je dobro, bilo je važno da u stvari građani prvi put vide zaista da jeste sve to urađeno i da postoje bukvalno dve, tri tačke koje nisu, upravo zbog raznoraznih komentara i ne znam, raznoraznih kritičara koji kažu evo, kao što su rekli za Obrenovac, na primjer Čača, kaže evo, kaže opet kasnije otvaranje, neće se otvoriti 15. nego 18. Mislim, stvarno bez veze. A kojom je brzinom išao, ipak me interesuje, Borkić? Pristojnom brzinom. Znači 180. Ne, ne, vi znate da je brzina našim autoputovima pomerena, nije više 120 nego 130, dakle on je vozio 130. Dobro, verujemo, kad ministar kaže, onda... Ne bi bilo ni u redu da se... Ministar K, moram, pošto ste vi, vi ste baš borec za onu rodnu ravnopravnost, pa moram... A znate zašto to? Bez obzira što, to kad kažu, zašto insistiram toliko da se napiše ministar K, potpredsednica, ne zato što sad ja silno želim da mi neko to kaže, nego zato što hoću da skrenem pažnju da postoje žene u javnom životu i da treba da postoji priča o rodnoj ravnopravnosti, treba da pravimo te uslove koji su jednaki i za žene i za muškarice. Obično se isto tako i u Vranju stanove za vojsku, je li tako, i za policiju? Jeste, mi inače počinjemo da gradimo stanove u Novom Sadu sledeće nedelje, 7. augusta počinju radovi. Mislim da je to važno. Taj projekat ide zaista dobro. U Vranju ide, to je recimo Vranje kad posmatrate izgradnju stanova za vojsku i policiju, onda kažete ovo je sve po PS-u, nema greške nigde. Vojska mora tako. Dobro, investitor je tu ministarstvo, građevinska direkcija Srbije upravlja projektom. To jeste, korisnici su vojska, policija i ljudi iz BIA, ali praktično grade kompanije. I radi se Kraljevo, Kragujevac, znači Niš, Vranje, Kraljevo, Kragujevac, Sremska Mitrovica, Novi Sad počinju da se rade. Od oktobra, verujemo, Beograd, a onda idu drugi gradovi. I sutra neko od toga, bit će neki stanovi za vojna lica koja su otišli ne svojom voljom iz onih. Kako je razgovor sa njima? Kako se njima rešava? Pa dobro, mi smo sada proširili i zakon ove vezane za stanogradnju i dozvolili smo da ove stanove mogu da kupe, dakle, i ratni vojni invalidi, i uopšte, ljudi koji su ostali. Sad potpuno smo proširili spisak upravo i za te ljude gde nam se čini da su nekako bili zaboravljeni. U jednom trenutku su bili jako potrebni, a onda posle toga su se svi pravili kao da oni ne postoje. Mi smo proširili spisak, svi oni mogu da apliciraju, dakle, Ministarstvo rada će sa njima voditi razgovor i napraviti tačan spisak. Inače, tu nema rang lista. Mi smo bukvalno stavili kogod se prijavi. Pa prijavio baku koja je umrla pre 6 godina. Živi s njima. I nemoj takođe one stvari, znate kao, e sad on je samac, pa sad njemu mali stan. Ne, jer želiš veći stan, možeš da kupiš veći stan po povlašćenim uslovima. Oni su pokloni kao što je nekad bilo poklon. Recimo, jeste razgovarali nekad, kakvi su ti razgovori sa tim ljudima koji čekaju po 20 godina? To nije prijatno, znam, ali kako im objasniti? Ne, ljudi kada vide da država brine o njima i kada država želi da u
uradi nešto, to je onda potpuno drugačije. A kada osete kao što su osjećali da je državu potpuno bilo svejedno u nekom prethodnom periodu, da li su živi, nisu, da li neko pravo mogu da ostvare, onda je to drugo. Sada nema to i sa sindikatima i sa ljudima koji čekaju tolike godine stanove, koji nisu mogli da ih kupe, nikada nije bilo neprijatne situacije. Treba ovo reći otvoreno, niko od ovih koji su morali da odu nije došao svojom voljom. Razbijeni su parovi, jer najviše je bilo mešovitih parova u vojsci. Ili su supruge ostale u Sloveniji, pošto Slovenke bile otišle ovamo, pa je čak bilo ono, počele da rade za razne službe, prisluškivali muževe, sve to je bilo strašno, onda su došli ovde i žive u udžericama i pod rudnima. Ali dobro, ja mislim da ćemo mi sad ovo stvarno uspeti i pokazati. Prvi stanovi će biti dodeljeni već u februaru sledeće godine, to će biti Vranje. I mislim da kad krene ta dodela stanova, da će ljudi onda imati još više poverenja i znati, pa da, ovo se radi i zaista se dešava. Nekako mi i dalje živimo, šta god da najavimo da ćemo raditi, sve do trenutka dok ga potpuno nismo završili, niko od našeg sveta ne veruje da će to stvarno biti. Znate, mi kad smo rekli, evo, završit ćemo Grdelicu, otvorit ćemo autoput, oni su rekli, ma nema šanse. Pa se to desilo. I kad god najavljamo, mislim da su ljudi negdje izgubili tu nadu da kad se kaže nešto, stvarno ćemo to i uraditi. Dobro, ovo im je, dakle, potvrda da može da se uradi. Apsolutno. Kako je osjećaj? Vaš lični osjećaj kad dođete, kad razmišljate o tome, kako budete dali ključeve, kako će biti? Pa lepo, ja do sad sam već davala ključeve do duže drugim Romima. Pa recimo kad smo davali ključeve, socijalne neke stanove smo davali u Nišu, u još nekim drugim mestima, da, ljudi zaista plaču. Reakcije su zaista, čak i ja kao gledalac koji nemam veze sa tim, osetim to. I nije samo to, nego recimo deca, obično dođu, budu tu deca, onda vi kad vidite deca koja plaču, jer njihovi roditelji plaču, koliko je to svima njima. Pa se onda prigrali onako kao pilići. Pa ima li šta lepše od toga, kako da vam kažem, od toga da su ljudi srećni i da mogu da žive koliko toliko normalnim životom. Znači, recite šta je ovaj, ne znam da li baš to pitanje za vas, a možda jeste sa tom, dakle, domovi armije, dakle, sve pripadalo nekad vojsci, to su sve građevine koje su nekad sjajno građene. A da, ali to je sve vezano za Ministarstvo odbrane i pretpostavljam da oni imaju neke planove. Oni imaju svoju, između ostalo, građevinsku direkciju također, Ministarstvo odbrane i verujem da oni imaju neki plan vezano za to. Sastali ste se i sa šefom Kancelarije Svetske banke u Srbiji. Koliko je to? Stiv je bio na istočnom kraku. Svetska banka je jedan od finansijera. On je bio na to isto sa Borkovićem i sa Vanjom. Nije ga valja provozao. Jeste, Borković ga je provozao. Ili znaš ovako kao pijana kokoška? Ne, rekao je da jako voli automobile i brzo vožnje. Ali je to važno zato što mi u svim projektima infrastrukturnim zaista radimo sa Svetskom bankom. To su povoljni uslovi pod kojima država uzima kredite i finansiramo, odnosno dajemo garancije za te kredite. Tako da sa njima radimo između ostalog i ovo smanjenje čekanja na granicama. Tako da to je važno. Jel oni veruju nama da ćemo biti, da ćemo mi to vratiti? Ne, mi uredno to treba da znate. To se da pitan. I koliko to građani treba da znaju da se to vraća? Treba da znaju građani, zato što mi se čini da opet nekih prethodnih 30-40 godina, koliko god mi govorili kako je recimo u Titovo vreme bilo sve fantastično i građanima kao građanima jeste, ali smo se mi suštinski nevjerovatno i zaduživali, vlada Republike Srbije sve svoje dugove na kredite, neki krediti su uzimani pre 10, 15 i više godina sa visokim kamatnim stopama, mi ih prebacujemo da budu sa nižim, sve plaćamo u roku. Kad sam imenovan za ministarku saobraćaja, ja sam imala brdo pisama od izvođača kojima nisu bile plaćene situacije. Recimo, 6 meseci, godinu dana i tako dalje. Godinu dana nam je trebalo. To naknadni troškovi posle dođu na ovo što se radi. Sa nekima se čak i razgovaralo da ne tuže državu i tako dalje. Znači, to me je sačekalo. Godinu dana nam je bilo potrebno kao vladi da sve, dakle, prvo smo tada morali da rešimo pitanje budžeta, problema, isplata penzije i svega drugog, da imamo stabilan budžet, da isplatimo sve izvođače. Praktično od 2015. godine januara ministarstvo, država, vlada, investitori, dakle koridori, putevi, ne duguju jedan jedini evro ili dinar bilo kom izvođaču za bilo koji posao koji neko radi. Evo sad zbog ovih mladih generacija, kažete ono vreme nekada, pa smo bili srećni. Treba reći, smo bili srećni do neke socijalne jednakosti, ali vrlo niske. I to je tačno. To treba reći. I ono što smo, kao išli smo, kaže, svi na more, dobili kredite, pa posle ne moraš ni da vratiš, dobili stanovi, pa sad to plaćamo sve. Ne može da se daje, znaš što je državni novac, ne može tako te ga rasipati. Znate kako, moj pokojni otac je često govorio, prostri se onoliko koliko možeš, koliko si dugačka, nema više od toga. Da, nema više Tita da nas brane. Emil,
ali imamo jednu ozbiljnu državu, imamo jednu ozbiljnu vladu, odgovornu vladu, imamo dakle jednu državu koja zna šta radi i sada i razmišlja o tome šta treba da uradi Srbija za narednih 20-30 godina. Mislim da je to mnogo važnije pitanje samo ovog puta koji ćemo mi sad za jednu, dve, tri godine uraditi, nego gde je Srbija tamo, 2050. 60. A da bi se stiglo, mora postoji put. Da, da, ali hoću da kažem, mora da se ima vizija da Srbija bude jedna moderna država. To su ono da se kaže, imate autoputove njihove koje su urađene pre 20-30, ima neke koje su Hitlerovo vreme napravljene. Da, i nepomerene. Dobro, izvinite, imamo i mi isto tako i mnoge građevine koje su urađene upravo iza Titovo vreme, dan danas. Pa stoje. Naravno da stoje. Šta je bio problem je što tamo od 90. godina nije ulagano više u te građevine. Imate Barsku prugu, na primjer, mi smo prvi put pre dve godine kada smo počeli da radimo rekonstrukciju Resnik Valjevo. Ja sam tad počela svoj govor tamo pred radnicima i sam rekla ovde nije ulagano 35 godina. Dakle, 35 godina niko nije uložio jedini dinar u pruge. Pa zato Mile može da ide lajkovačkom prugom, da mu ne naiđe voz. Pa da, ali menja se to. Recimo, to je jedan od razloga zašto mi sad imamo dosta problema u bezbednosti u železničkom transportu. Ljudi ne očekuju voz. Nije ga bilo 30 godina. Jedan je prolazio nekom prugom. A vi sada imate kargor, imate vozove koji šibaju svaki dan. Imate putničke vozove, rekonstruišu se pruge. Nije više kako je baš bilo. I ljudima treba skrenuti pažnju, ima vozova. Dakle, ulažem u železnicu, mora se obratiti pažnje na to. A kada će biti ono, zato što zakasnio voz, 30 sekundi, japanski ministar Kikiriki, zašto se... Pa dobro, ali nećemo toliko daleko da se... Ne, pitan koliko je to. To je isto velika sigurnost nekome da neće čekati 2 sata, 3 sata. Naravno. A to sve zavisi... Treba uraditi pruge, naravno. Znači ovako, Beograd-Budimpešta, mi ćemo praktično za 2-2,5 godine imati kompletno završen. Radi se, već se neki delovi rade pruge, brzu prugu na 200 km na sat. Sada se pregovara oko toga da nabavimo vozove koji mogu da idu 200 km na sat i mi ćemo dakle imati prvi put na ovim prostorima brzu prugu. Mi već sad radimo projekte za dole, dakle za Beograd, Niš, Preševo, jer je jednako važno koje će ovo Beograd... Je li Istrija se sad putuje do Niša kao što se u vreme kralja Milana kada je napravljen ovaj... Malo manje, zato se radi rekonstrukcija i tog dela. Uradili smo deo rekonstrukcije barske pruge, regionalne pruge, 500 km pruga je rekonstruisano. Sve gde smo rekonstruisali pruge, recimo Beograd-Vršac, ja često pominjem kao primer, zato što to stvarno jeste primer, ili recimo Šabac, na primer Loznica, pruga koja gde voz nije išao 20 godina, dakle, svuda se ide od 80 do 100 km na sat. To je vratiti naviku kod ljudi da idu na voz. To je nevjerojatno bilo. Te ceo Beograd, mladi deo Beograda išao prugom prema Crnoj Gori. Ali to u stvari pravi način po meni putovanja. Uđete u voz. Možda šetaš. Tako je. Dakle, uradit ćemo još jednu stvar. Videli smo da su to uradili Švajcarci. Hoćemo da uradimo i mi. Hoćemo, naravno, vraćamo polako putnički saobraćaj u putničke vozove. Jedan vagon će uvek u svakom vozu biti opredeljen kao igraonica za decu. Dakle, ako krenete, ne znam, od Beograda do Novog Sada, ako krenete od Beograda do Niša, od Beograda do Vršca, krenete s decom, deca su na jednom mestu, vi... Na drugom mestu pijete kafu. Mislim, drugačije izgleda danas ući na te relacije koje su rekonstruisane. Daleko od toga da smo mi uspeli sve, još mnogo posla je tu pred nama. Ali crnogorski deo je završen isto ili... Resnik Valjevo, mislite, na strani Crne Gore baš? Ne, oni rade također, rekonstrukciju svoje pruge nisu je još završili. Mi počinjemo također sledeće godine od Valjeva do granice da rekonstruišemo prugu. Mi tu imamo dosta problema sa tunelima. Treba će najmanje godinu dana da ona bude potpuno rekonstruisana sa srpske strane. Dobro, sad recite, to izmešten voz odakle ide za Bar? Sa stare železničke ili... Ne, treba da ide sa Prokopa. Sa Prokopa. A će se tu srediti saobraćaj do Prokopa? Hoće. Radili smo, da, radili smo, razgovarali smo sa gradom Beogradom. Oni treba da i pojačaju te linije. Bez obzira, isto sam čitala razne komentare vezano za Prokop, treba pogledati, uređena je stanica, sad polako moramo da uredimo i kad se metro bude radio da tu bude takođe jedna tačka. Biće to u narednom... Znate, tu treba da se otvori stvarno nekad i... Biće tu i tržnice. Mislim, napravit će se da taj Prokop bude zaista ono što mi hoćemo, da bude centralna stanica. Malo pre smo spomenuli negde rodnu ravnopravnost. Iz tog razloga ne možemo da ne spomenemo ovo što se desilo na...
puni su portali, pune su novine napada Šešelja na vas, ali moram da vas pitam ono što je interesantno, to se sve desilo na društvenim... Pitali njega juče, ili ne znam, ili juče bio? Juče bio, ja mislim, da li nismo bili mi, nažalost. Društvene mreže predstavljaju neku platformu, ja bih rekla, koje zaista nam omogućavaju da imamo slobodu izražavanja. Ali ono što je problem na društvenim mrežama, na što ne postoje ograničenje, ukoliko su neke psovke u pitanju, ukoliko su klevete i tako dalje. Kako je vama kao ženi teško kada se ovako nešto desi, pogotovo što eto ne postoji to ograničenje koje može da ograniči takve neke reči, a da opet ne derogira negde slobodu mišljenja i izražavanja? Ali nije pitanje samo društvenih mreža, to je pitanje... Nije pitanje samo što kažeš kao žena, nego to je ljudsko pitanje. Vi imate sad recimo napad, ne znam, i na Vučićevu porodicu i na njegovu ćerku. Vi imate, znači svakodnevno su napadi na ljude u javnom životu. Ja mislim da je to nasilno. Ako pričam o Šešelju, ja zaista mislim da je čovjek nasilnik. E sad, možda bi mi neko rekao, ćuti šta te briga i tako dalje, ne moraš ni da komentarišeš, ali ja mislim da uvek treba komentarisati, da treba reći. Ne treba nam to uopšte u tom diskursu, da to o tome na taj način razgovaramo. I ja ću uvek komentarisati da li se neko nasilno ponaša i moje mišljenje je tako, ljude pre svega treba izolovati. Dakle, e sada, kao društvo mislim da mnogo više moramo da radimo na tome. Nismo se mnogo mi pomirili u tom smislu, mislim da je to šteta. Koja je vrsta izolacije, to sam tada pitao. Ja ne vidim da treba da reklamiramo nekoga ko se nasilno ponaša prema... Ajde, ako pričamo konkretno o Šešelju, dakle, ne postoji žena u javnom životu koju taj čovjek nije rekao najružnije stvari na ovom svetu. Zašto? I šta sad? Znači, kakva je reakcija nas? Znači, mi ćemo prokomentarisati to, ja ću uvek prokomentarisati, zato što mislim da treba da odgovorim uvek i da podsjetim, dakle, da je čovjek prosto jedna šetajuća mašina uvreda i da to nije dobro, nije dobro za društvo i nije dobro za sve one na kraju krajeva koje možda žele da uđu u politiku, u javni život, šta će im to? A sa druge strane, mislim da je to isto i za njega jedan način reklamiranja jako ružan i eto, da li sam rekla izolacija? A šta vam kažu prijatelji za ovo? Zorana, nemoj pusti, vidiš da ostali čute ili... Jeste, baš tako. Pusti ga ženi lud. Ja uvek govorim jednu drugu stvar, da mislim da treba da kažem, upravo žene u javnom životu treba da kažu, moramo da prekinemo s tim, moramo drugačije sa tim, nema razloga za takvim načinom razgovora. Dakle, pustite da svako kaže svoje, svako može kaže svoje mišljenje. Dakle, ništa nije sporno. I Šešelj ima pravo na svoje mišljenje, ali ja imam pravo na svoje mišljenje. Ili bilo koja druga žena. Ali to ne znači to je ono najbitnije. I potpuno se slažem sa. Odgovornost za izgovoreno. Svako od nas ima mnogo veću odgovornost od bilo kog drugog kad izađe i kad treba nešto da odgovori i da kaže. Ja znam, mi smo jučer imali emisiju posle ručka posvećenog nasilju u porodici. I zaista ja sam video po reakcijama ljudi koji su, žene su uglavnom javile, naravno. Mada ima dosta sad i sigurnih kuća za muškarce, ne znam da li ste ovaj. Ima u Nišu, ja mislim. Četiri ove sigurne kuće. I to je... To je sve proizvod ovoga, dakle, zanemarivanja kad se nešto govori u javnosti, kad se ovaj ne bile reči. Zato sam ti ja donio knjigu, ti poklonim Dušanovu kletvu. Hvala. Inače, knjiga govori o, dakle, trgovini belim robljem, posebno ženama, i to je linija koja ide od Beograda preko Kosova. Znate kako ide, završavaju u noćnim klubovima. I to su devojčice, ima i maloletnih među njima, pa im rade pasoše. Kao se, nego nevjerojatno, pošto je priča o Dušanovom zakonu, tamo ima jedan član koji ćete vratno, a znaš ga vratno, koji govori da koji sankcioniše silovanje u braku. Rečenica, a to ne postoje u našem zakonu, znate? Ne postoje. A kod njega kaže ovako, ako vlastelin kaže uzme svoju drugu bez njenog pristanka, kaže da mu se obe ruke seku. U to vreme. A danas bi išli bez ruku, mislim da bi bilo puno ulica. Ne, ali moramo svi zajedno... Hvala. Ništa, ništa. Hvala na Kizi. Ali mislim da moramo mnogo više svi zajedno da radimo. Mislim da je to upravo zadatak svih nas koji jesmo u javnom životu. Mislim da se na tome radi od malena. I kad pričamo o nasilju, isto tako od malena. Samo svak treba da razmisli, ako ima sestru, ima majku. Da misli kako bi bilo... majci i sestri ili njegove čerke, da mu to ne... To ja govorim isto između ostalog iza Šešelja. Sve je to u redu, cijela ta priča, ali svako treba da razmisli sutra, danas sam ja ili poverenice ili bilo ko drugi. Sutra je vaša majka, sestra ili devojka. Ili snajka, pošto imate sinove. Imali smo i sastanak opozicije, što je vrlo interesantno. Kako je to proteklo? Videli smo ko sve je učestvovao na tom sastanku. Okrugli sto bio. Da, ali... Ja mislim da, vidite, mi, Srpskoj naprednoj stranci, mi nemamo
mi nemamo problem da razgovaramo, niti imamo problem da izađemo kad god je to, kad god se dogovorimo da imamo izbore. Ako je nekome važno da izbori budu zaista otvoreni, pregledni, transparentni, po svim mogućim pravilima, da ništa ne baci senku na te izbore, to je SNS. Dakle, zato što mi mislimo da smo mnogo toga uradili i da je potpuno prirodno da izađemo pred građani i da pokažemo naše rezultate. Činjenica takođe jeste da oni koji su pravili izborna pravila, sad ih u izbornoj godini menjaju, dobro, i to je neka vrsta prava. Kad se izbori budu završili, neko će pobediti, neko će izgubiti, odnosno neko će dobiti veće poverenje građana i uvek će biti onih koji će otprilike kritikovati i tražiti grešku u nekom drugom, a ne u sebi. Ali ja mislim da je za građane najvažnije šta ko radi, čiji je kakav program i naravno da svi koji mogu budu tu kad budu bili izbori i da gledaju i da prate te izbore, jer nama je zaista to najvažnije. Ja mislim da je Srpskoj naprednoj stranci važnije nego bilo koje opozicijne partije da ti izbori budu potpuno regularni. Ali mislim, obično građanima je jako važno da sarađuju na neki način opozicija i vlast. Da sarađuju time što će se sastajati i davati ba neka zajednička saopštenja, a ne ono ako moram da razgovaram, ja ću razgovarati. Mi smo isto bili u opoziciji. Srpska napredna stranka je bila opozicija. Ja se jako dobro sećam kako su izgledali naši opozicioni dani. Dakle, mi smo analizirali strategije, planove, programe, odluke, imali naše planove, izlazili na preskonferencije, predstavljali građanima šta mislimo argumentovano da nije dobro. Nismo rekli ovo je loš, Tadić je bljak, nego smo rekli Tadić je uradio to i to loše za Kosovo, Jeremić je uradio to i to loše za Kosovo. Znači, mi smo imali, mi hoćemo da uradimo ovo u infrastrukturi, ovo u energetici. Znači, imali smo prosto neki program i plan. Vi danas imate situaciju, iako smatram da je Skupština i dalje prvo, glavno i najvažnije mesto za razgovor, vi imate opoziciju koja nijednog trenutka vam ne govori ništa argumentovano. Znači, ono što ja čitam i slušam od opozicije, zato ja često kažem tako zvana opozicija, nije plan i nije program. I tako će i proći na izborima. Dakle, okej, ali mislim da nema te saradnje kad nemate sa druge strane šta da čujete osim SNS je grozan, Vučić je užasan, vlada ništa ne radi, svi su grozni. Pa gde je predlog? Ima li neki argument za bilo šta? Dobro, nije baš ni s ove strane ocena opozicije slatka isto. Znači, ja tebe, Vladiku, ti meni... A možda uopće smo možda zanemarili, ja mislim da je bilo bitno za građane, govorim, Kosovo je sastavni deo Srbije. Kad smo već govorili o putovima i ostalo. Kako se razmišlja o tome? Ja isto mislim da svi treba jasno da kažu koji je stav o Kosovo. Ako pričamo o poziciji, opoziciji, naš stav je potpuno jasan. I dakle, svi ovi pritisci, između ostalog, nisu slučajni na Vučića. Jesu upravo i zbog Kosova, jesu upravo zbog toga da se obezbedi da nekako Albanci dobiju sve, a Srbija ništa, da Albanci budu pobednici, Srbija gubitnici. Nije slučajan pritisak koji postoji. S druge strane, koji je stav opozicije o Kosovu? Dakle, ja nisam čula njihov stav. Ja ne znam kakav je stav Jeremića ili kakav je stav Đilasa o Kosovu. Ja iskreno ne znam ničiji stav. Ja mislim da je naš stav potpuno jasan i predsednika Vučića i vlade Srbije. Dakle, zna se da je Kosovo u sastavu Srbije. Naravno, u ustavu i piše. Na kraju krajeva, šta radi prvi potpredsednik vlade, koliko već zemalja je, koji su priznali u jednom trenutku Kosovo, sada povukli svoje priznanje. Mi hoćemo da učinimo, šta je najvažnije, mi hoćemo sačuvamo teritoriju, da učinimo da naši ne živimo. Narodne razmišlja što me kažu mala zemljice, to je glas jedan. Treba znati. S druge strane, treba to znati. Ako nije priznao Brazil, Indija, Kina, to su tri četvrtine Rusije. To su tri četvrtine zemaljske kugle u ljudstvu. A to kad sam pitao za puteve, razmišlja se o tome šta, bar sever Kosova. Pošto sam išao na Kosovo, išao sam dole u Sirničku župu i dole idem često na Kosovo, baš u taj deo. I onda čovjek isto zastane, autoputevi su urađeni tamo dobro kod njih. Znam se čim novcem i tako. E sad, sever Kosova, a šta tu može Srbija da uradi kada je reč o infrastrukturi? Mi već zaista dosta pomažemo i dosta radimo vezano sa Kancelarijom za Kosovo i Metohiju. Kancelarija je naša za javne ulaganja, radi se na infrastrukturi prilično u poslednjih godina. Čini mi se nekako da upravo u poslednjih godina se ulaže i u komunalnu infrastrukturu. Ja znam da je to teško, da samo brane ovo, brane ono, ne da je ulaz. Ali nađe se način. Ali postoji takođe još jedan autoput koji treba da se radi. Naprimjer, vi imate opoziciju, ajde sad već da pomeremo, znači Niš, Merdare, Priština. Da. Je autoput koji će početi da se gradi. Dakle, mi sad radimo dokumentaciju i tako dalje, koji počinje da se gradi sledeće godine. Ide prva deonica Niš-Pločin, 38 km. To je autoput protiv kojeg je bio, recimo, Jeremić i njegova stranka. Oni su izašli i rekli, ne treba da radimo taj autoput, taj autoputom ne treba, radimo ga Albancima. Pa nije. Radimo ga... Nije ovdje tako rečeno. Baš je tako rečeno.
baš je tako rečeno. I onda smo mi reagovali i rekli, prvo, Srbije najvažnije je da bude prešparta na autoputima. Drugo, ko će tu raditi? Naše firme. Treće, to je za naš narod dole. Četvrto, Srbija time izlazi na luku. Srbija je kontinentalna zemlja, nema mora. Preko Crne Gore izlazi na jednu luku sa autoputem, preko ovog puta izlazi na drugu luku. Peta ili prva, kako god je nazvali, politička stabilnost je tu jako važna. Infrastrukturni projekat je jedna vrsta garancije za političku stabilnost celog regiona. Znači ima mnogo stvari kad pričamo... Ali vi o tome zanemari se to. Iz Beograda je lako pričati, je treba sići dole, popitati te ljude, ući na jug Srbije, pa videti da Srbija nije Beograd. Baš tako. Prvo to kako ljudi žive i kako izgleda, da ne govorim o higijeni i kako izgleda... Ali to je druga tema. Nema gde nisam prošla. Od severa do juga i potpuno ste u pravu. Ima delova Srbije gde još mnogo mora da se radi. Nije slučajno što radim između ostalog i Ruma, Šabac, Šabac, Loznica. Vi kad pogledate kartu Srbije, onda tačno možete da vidite gde je Srbija bila po razvijenosti. Vidite, odnosno razvijenost direktno je vezana za puteve i autoputeve ili recimo brze saobraćajnice koje su se radili ili će se raditi. Šabac, Loznica. Vi tu nemate vezu koja je normalna, koja treba da postoji u nekoj brzoj saobraćajnici, sad će biti. Onda smo imali taj dole deo između ostalog što neka centralne Srbije koji nikako nije bio povezan. Sve je tu, a ništa nije tu. Znači imati Moravski koridor. Južni istočni deo Srbije imaćemo takođe i brzu saobraćajnicu, a imaćemo i ovaj autoput. Znači, u pravu ste kad kažete da svakako Srbija nije Beograd, ali s druge strane moram da zaista podvučem da sa tom počinjem. Mislio sam i na razmišljanje o tome. Ljudi u Beogradu misle na ovo. Ali dobro, zato je naša obaveza da to ne dozvolimo. Kad rekao sam vam preput, stvarno kad idete prema Republici Srpskoj, preko Loznice i taj deo dole, vam treba maltene 3 sata za 140 km. To je znači prosek je dođe 45 km. Zato sam vam i rekla. Znači to je deo koji, tačno vidite, da fali povezanost. Hvala vam veliko na ovom gostovanju. Hvala vam. Hvala vam, zaista mi je bilo onako zadovoljstvo. Hvala vam. Još jedno.